Evandro, ovo može biti dobra prilika za Crvenu zvezdu. Iako su samo trojica futbolera u napadu, priključuje se sada je četvrti lopta za Lazovića. Lazović u 16. Evo šanse za Besu. Besa vodi 1:0. Taco Lazović. Crvena zvezda je jednim velikim korakom u finalu, je sada Partizan mora da postigne 4 gola, a ima za to manje od pola sata. Nemoguća misija, rekao bih. Sačekat ćemo do kraja. Lazović je propustio šansu u prvom poluvremenu, idealnu priliku, ali ovu ne. Evandro je povukao, dobra lopta, daleko od ofsajda, uspeo je da prođe pored Drnića i onda da provuče loptu ispod golmana Stojkovića. Jako je lepa kontra, to je ono što je Crvena zvezda tražila i to je ono što je Crvena zvezda na kraju dobila. Kontranapad i gol u mreži rivala za vođstvo 1:0 i za, usuđujem se da kažem, 90% završen posao. Ima još pola sata da se